Više od 100 mladih iz Pirotskog okruga završilo je obuke na radnom mestu kroz projekat Znanjem do posla. Zapošljivost je 65%. Moram da naglasim da je većini tih kandidata je ponuđen posao, mada neki nisu jednostavno hteli da ostanu, nije im se to svidelo, ali eto, 65 i više procenata je zapošljivost našeg projekta. Sa obukama se nastavlja, a u planu su i nove. Dve obuke su već završene, to su obuke za magacionere i lične pratioce. Trenutno je u toku obuka za CNC operatere u firmi Lisca, a čekamo još samo selekciju kandidata da izvrše poslodavci. Za putare AD Drumovi su u pitanju takođe marmil za trgovce. U planu je još neka obuka što se tiče metalne industrije, mašin bravari, a takođe i obuke u Gađenom Hanu i Nišu. Iz ovog centra navode da čekaju odobrenje za još 3 predata programa. Pripremaju i još nekoliko predloga programa na osnovu interesovanja kompanija. U toku su i radionice karijernog savjetovanja u osnovnim i srednjim školama. Počele su i aktivnosti u Nišu. Nedavno je održana radionica za pisanje CV-a u saradnji sa tamošnjom kancelarijom za mlade.